na građane da dižu keš iz banaka. Je li to tačna informacija koju smo saznali iz medija? Da, dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Tako je, to je tačno. Naime, pre par dana, to nije apel, to je više predlog građanima da kada dobiju svoje plate, jel da podižu novac i da ih ne drže na karticama i u bankama, već da imaju neki deo keša kod sebe. Zato što ovde ljudi prosto više funkcionišu plaćanjem kartice, pogotovo posle ove krize sa koronom. A iz Bundestaga to preporučuju ne zato da bi plašili građane, već u slučaju nestanka struje, jel da bi mogli da isfunkcionišu normalno. Postoji opravdani strah da će biti nekih poteškoća sa električnom energijom. Nemački kancelar Olaf Scholz beše naredio je da se tri nuklearne centrale zadrže u funkciji do sredine aprila, ako se ne varam, naredne godine, kako bi se izbjegla eventualne nestašice u snabdevanju električnom i energijom. Pa jesu građani zabrinuti kada je u pitanju snabdevanje strujom, ali jesu zabrinuti da će doći do nekog novog poskupljenja, jer smo videli koliko bilo je, čini mi se, tri puta poskupljenje struje u prethodnom periodu. Tako je. Političari zapravo govore kako će biti sve u redu, odnosno da će se oni truditi da se obezbedi dovoljno i struje i gasa, ali među ljudima i među narodom postoji bojazan od nestanka struje, kao što postoji bojazan na svakodnevnom nivou, cene namirnica, a i drugih proizvoda rastu. Tako da to je nešto što u ovom trenutku opterećuje građane koji žive u Nemačkoj. Dobro, ali je li trenutno postoji bojazan kod njih? Mislim, kakva je trenutna atmosfera među ljudima? Pa, atmosfera je u suštini ne tako panična kao što je to bilo na početku rata između Rusije i Ukrajine, ali obzirom da dolazi zima, svakako da postoji bojazan, opet ponavljam, najviše od poskupljenja. Dakle, to je nešto što najviše muči građane Nemačke. Evo, recimo, ja ću reći svog ličnog primjera, nedeljno idem u kupovinu i potrošačka korpa iz nedelje u nedelju skuplja je sigurno za 20 eura za one namirnice, odnosno to su iste namirnice koje kupujem svake nedelje za, jel da, našu četvoročlanu porodicu. Tako da, ne mogu reći procentualno koliko je to, oni kažu da je to 10%, 15%, a to je po mojoj slobodnoj proceni mnogo, mnogo više. Pa dobro, ovako slikovito kada se objasni kroz potrošačku korpu, mnogo nam je jasnije kako to zapravo izgleda u realnom životu. E sada, političari iz evo pojedinih zapadnih zemalja, i o tome smo mi pričali takođe u drugom satu naše emisije, navode da postoji realna opasnost od upotrebe nuklearnog oružja sada kada se govori o ovom ratu u Ukrajini. Kakav je stav ljudi u Nemačkoj? Imali straha od nuklearnog rata i imali smo takođe prilike da čitamo u medijima da je povećana kupovina tableta joda negde upravo iz tog straha. Koliko ima istine u tim navodima? Pa, povećana kupovina tablete joda bila je na samom početku. Čak su, evo recimo, jedna moja prijateljica, ona je uzela ona zaštitna stakla za prozore u strahu od nuklearnog napada, pa je čak čitava dva meseca u jednom kupatilu bila napunjena kada sa vodom i to nije dirala i bila je panika na samom početku. Sada te panike nema u tolikom obliku, naravno da postoji strah, ali razmišljanje među običnim ljudima jeste da zapravo nuklearna zima ne može nikome doneti ništa dobro i da niko neće imati koristi od nuklearne zime koja naravno dolazi posle nuklearnog napada. Tako da bojazan postoji, ali uvek ima one nade da se to neće dogoditi. Ono što pričaju ljudi među sobom jeste da ova kriza se neće brzo završiti, da će još dugo trajati, ali mislim da